vidio, snimi video. I on je baš treniran za... Je. Nemo greš koje grada da je. Ima problem s malinojcem, nešto ne može napraviti, što sad čujemo sa vatom. Sve ja napravim si u ovom. Malo za pao. On ima svoj, on je distributer psećih keksa. Koje se bave brigom i dobrobiti životinja, udruga koje se bave zaštitom životinja. Mi smo